Другі... Дашка Мікула, два місяці, даю кажемо. Лорна є послала Далілу у ізолацію, а сада ćemo чути Tanju Jovićević. Tanja, dobroveče. Da čujemo, Tanja, koga ti šalješ od njih dvoje i šta misliš? Samo izvoli, da. Imam potrebu ovo da kažem. Jako mi se dopalo Janiševo izlaganje. Čekaj, Tara. Tiše! Na Mesurovu, mogu da kažem opasku, nego jednu izreku. Dakle, on je rekao, Bog nam šalje iskušenja. Da. Ali ta rečenica ima nastavak. Bog nam šalje iskušenja, ali mi kao ljudi imamo slobodnu volju i slobodan izbor. A pritom, kad to uradimo i napravimo, onda smo, nadam se, sposobni da prihvatimo i posljedice. Dakle, da prihvatimo to što ljudi kažu kisak, sudbina, sudbinu. I sad da ne dužim... Spremno da se ne vidi da pričam. Rečenice i mudrosti koji naš narod ima i ja sam mislila da su to fraze, ono kao život se dešava, mi planiramo život se dešava, ljudi, to stvarno jeste tako. Je, pa to... Iskustvo jednog naroda. Sve izreke su stvari utemeljene u iskustvu jednog naroda. I upravo, da, i upravo sam... Ti si dosta čitala od prve sezone. Bavac, smijat se i kao šta je... Ne znam. Tiše! Upravo vaš primjer, mislim, naravno to ružno, ali primjer, evo. Dakle, ja sam se... Tiše! Ljudi! Odlučila sam se da verujem. A zašto? Ja sam, na primjer, verovali vi ili ne, ja sam imala vanbračnu vezu koja je bila duga 17 godina. Dakle, ja nisam imala hrabrost da uradim... Dakle, neki molim te, tebi izuzimam iz ovog, obraćam se i sve to. Njega možeš na kratko. Ne, njega imam mišljenja, ali... Oj, žena. Nemam kod kratko za to i nisam upoznala. Dakle, nisam imala hrabrosti za mnogi stvari koje trudim da prekinem. Nije bitno šta se dešavalo. Nisam imala hrabrosti. Dakle, uvek sam se bojala. Osjećala sam pravična stvar. Ljudi, daj se da skinem kapu. Ko što si ti pokazala, ne da si jak, ne da si hrabri. Dakle, hrabri ljudi slede svoje snove. Ne samo ljubav, nego snovi. Nećemo o meni, priču i o njoj. Brak, pa moram ovako, zna da li hoćemo priča. Jedan brak nije idealan, ni savršen, ali ljubav jeste. Dakle, ako se sve ove stvari, ako si sve ovo uradila, ne ako, nego jesi, zarad toga, prvo, to je bila neka vrsta naklonosti, prema Filipu rekla sam ti na ovom tvojom putu ka tvoje lično, ne emancipacije, nego baš ka pravi ženskoj slobodi. Dakle, slobodi izbora. A ne u slobodi promiskuiteta, to sam prošla. Da, da. Dakle, on se jeste našao na tvom, ne mislim ništa negativno, na tvom putu, ali možda je baš to bilo pravo vreme za, evo, da se nastavi da bude baš ovako. Tako da, želim da ti kažem da ti pobeđuješ svoje lične demone i svoje strahove koji jesu emotivne prirode, jesu vezani za svašta nešto. Možda čak i za seksualnost. Izvim, ne znam, ima tu svašta nešto. Da ne pričam o tome da li će se to desiti ili... Čekajte, ljudi! Ajde, učutite neko pamet da nešto... Da čujemo Tanju Bukovski, tiše! Dakle, svaka ti čast na slobodi izbora i slobodi volje, ali prave volje. Dakle, tako se jedino žena... Opet, pardon, bit će vraća sebe. Ako se ne vratimo sebi, ne možemo prepoznati ni slobodnu dušu, ni ništa, apsolutno ništa. Niti možemo izabrati ni profesiju, a da ne pričam šta sve ima još. Tako da... Filipe, ti znaš, ti si prijatelj moga prijatelja, ja te stvarno, ja te mnogo gotovim, žao mi je što ne mogu da provodim, zaista. Ja vas, majke, vaše mišljenje mi toliko znači, rijetko se javljate, ne samo na našu temu, nego i na ostale. Javi se ona nekad, i bude vremena, javi se Tanja redovno. Toliko kažete toga, ja vas toliko odslučam vas sad sa, ono, baš sad. Da, hvala puno. I želim da kažem, ja ne osuđujem ili ne govorim o krivici, zato što ja zaista poštujem brak u instituciji, ali ja ne mogu da govorim o tome i nemam pravo da osuđujem, zato što mislim da niko, apsolutno na ovoj planeti, nema pravo nikog drugog da osuđuje. Ne samo zato što je nešto preživio kod ugovorim iskustva, nego zato što to nema u Bibliji. To nema, to nije naš, to nije zakon. Ja nisam poštovala uvek zakon, ali pravo da vam kažem, evo, smatram sebe visoko moralnom osobom. Ali, kad su u pitanju stvari srca, tu nema šta da kažem. Tu poštujem, dakle, tu poštujem svačiju volju, svačiju želju i svačiju, ne grešku, nego šta god da se desi. Izbor. Izbor. Pitanja srca su nešto što uvek pobedi, tako da... Ali odgovora nema.
Pa ne, ali zato i putujemo. Pa šta bi mi drugo radili u životu? Tako da, Filip, oprosti, ovaj put, i to prvi put u životu, sam... Ne, da, naravno, pa zna Filip o čemu pričam, da ne opisujem. Zaista, neću o karakterima, htjela sam širo sliku novu. Dobro, da, ne možemo sad. Ostavljam Dalilu, Filip šalje. Hvala vam. Hvala, Tanja. Tanja šalje Filipa, ostavlja Dalilu, a sada ćemo čuti Mimu. Mima, dobroveče. Ajmo, ljudi. Čao, Milane, dobroveče svim gledalcima. Tiše, samo se malo ubrzajte, jer imamo jako malo vremena da biste svi mogli da kažete. E pa dobro, onda ću ovako, ostavit ću Filipa, opet poslaću Dalilu. A što Dalilu? Pa ne bi ja ništa da komentarišam sad tu, mislim da... Neprijetno ti, jer si samo isto situaciju. Nisam baš ovaj, da, da. A što mene šalješ po drugi? Da čuješ šta kaže? Što me šalješ, pitan? Kaže u istoj situaciji. Pa nije da sam u istoj situaciji, nego mislim da... Drugi put me žena šalje u izolaciju bez ikakvog razloga. Pa nemam sa tobom neku komunikaciju sa tobom. A s Filipom imaš komunikaciju? Pa imam više nego sa tobom. Ma gdje imaš? Pa dobro, nemam sada. Nisi ga vidjela mjesec dana, ako ni mene, ti imaš komunikaciju. Pa dobro, kad nisi bila tu... Kad ja kažem tebi da ide na WC, pa idem pričati. Žena došla, donijela mi, poklonila mi dvije haljine, sa sve grujom dovela ga sa lisicama tamo u izolaciju. I sad ustane i kaže, nema komunikaciju. Ja tebi rečem, ide, idem. Pa dobro, ali cara godinu. Pa ne znam ja šta. Nije, rekla sam joj. Šta? Ne, cara, više gotin sam rekla. Da, naravno, ja sam i rekla da sam uvijek na strani muškaraca. Hvala! Mima je poslala Filipa cara, sačuvala Filipa cara, a poslala Dalilu. Nadam se da ste čuli dobro. Ante, izvoli. Da. Strašno. Dobro reče, Anto. Tiše! Nemojte zaučiti, da učit će sve vas. Dobro, izgorija me mozak, umro, ne mogu... Samo da te vidim da si pričao. A ti je lepo noćas, priznaj. Samo te vidim. Tiše! Dobio obrok. Nisam promijenio nikakvo mišljenje od zadnjeg puta, tako da... Isto će ostati, Dalila, izvijek. A dobro, dao ti vitar u leđa. Sad ti vitar u leđa. Mislim, ja sam ga napravio. Večera sam u leđa kad je rekao... Šta je bilo, koja je bila situacija? Znači, Dalilu je sačuvao. Kad Ante bio, kaže Filip, a što Ante, rekao, jebote Ante više, znači... Cijeli dan ide i govori, bravo Ante što ti se ispunila želja, pametno si uradio doručak, ručak, večera, svaka ti čast, ovo ono. I večeras kao kad ste ga kaznili, kaže on, pa što njega, kao baš mi žao. I rekao, jebo to on. Eto, i evo samo prevečer, a ti njega. Znači, Ante šalješ Dalilu. Naravno. Hvala Ante, tako brzo glasao, poslao je Dalilu. Čućemo gospodina Limenog. Limeni, dobro jutro, nisam teo da vas budim, a niste ni spavali. Tiše, ajde čujemo Limenog. Tiše! Ovako, dobro da me probudi u pola deset. Čekajte, ljudi! Ajde malo samopoštovanja. Evo, dobro jutro svim zadrugarima, oni koji spavaju, nek se probude. Da pozdravim moju porodicu. Da pozdravim sve vas za drugare. Koga posebno? Pa evo ovako, dobro posebno, ne ali moj pet je Santi. Santa de Loca. Jaka ti ekipa. Evo ovako, pošto su nominacije deo reality igre, ne bih teo da udugovlačim. Ja volim sve ove učesnike, u stvari ne da ih volim, nego i poštujem. Gotiviš. Svak se bori na svoj način. Svi smo došli u reality show program Zadruga 5. Ovo je vjerujem. Čekaj, pustite čoveka. Ja lično gotivim Dalilu i ovog momka Dejana. Oni Šalite Dejana. Zato neću ovaj da pričam. Poštujem i cara. Car je jako dobar momak. Ovo što se desilo, to je ljubav. To je... Život, živo biće, kreće se. Imamo i ovog Nikolu, voda sve cure ovdje po reality show programa da se vidi. On ne zna da ga gleda ceo svet. Nema harizmu. Evo vas. Šaljem mladu cara, jer vidi da je jako glutka. A da li ju čuvam? Ali da te pomazi posle po glavi. Ljubim vas ja puno. Ne dam ja vas nikom, tebe ni dajem. Čuvajte se, budite sretni. Hvala, stakani, sačuvao Dalilu. Sad ćemo čuti Anu Spas.
Anu Žvaković, tiše, samo naočare. Ne mogu, bolesna sam, ili nešto reći, stvarno, ne mogu da skinem naočare, na šta ličim. Sad čekajte ljudi, bito je da si videla žvaku da ponudiš. Nisam, on je kod mene došli traži žvaku. Okay. E, nemoj me, molim te opet na tu temu, malo pre sam se raspravila. Ljudi, se može tiše malo? Čuti. Tiše, da čujem malo. Tara, aj samo malo molim. Ajde se ovo završi. Aj, ja ću kratko. Nominacije su u pitanju. Ja ću stvarno kratko. Neću se mešam u tu temu između nje i Dekija. Ne mogu, prosto ne želim. Na nju sam se malo prenaljutila. Dobro, a Zekijem po ceo dan umeš da pričaš o Dalili i o problemima njihovim. Pa pričamo o situaciji, ne pričamo o Dalili. Pa dobro. Dalili. Da. Pričamo o situaciji, ništa, nije, ništa ne ogovaramo ako na to aludirate. Ne mogu da pričam. Malo pre sam se naljutila na nju zbog one situacije, ali dobro, došla, objasnila mi, rekla mi je šta i kako, ajde, zbog toga što je polupana. nije. Ne, znam šta smo nas sve prošli u drugom realitiju i šta sve izdešavalo i da je bila tu za mene uvek i ja za nju. I onda me zato pogodilo to ona kaže. Ali objasnila, nema veze, svakako šaljem Filip, ostavljam nju i to je to. Sara šalješ? Da. Filipe, okej. Okay. Dalila, Ana Spasić je poslala Filipa Cara, a ostavila Dalilu, a sad ćemo čuti Petra. Petre, dobro jutro. Ajde, čujemo tebe. Tiše. Ja sam teraz, kao što je ne menja se, ni opet ću kao i prošli put poslati cara. Hvala ti Petre. Petar je poslao cara, sačuvao jaku ženu Dalilu, on kaže... Jel postoji snimak od danas, od... Postoji, Mićo, polako, okay. Zato četvrtak služi. Okay. Martina Navratilova. Hajde čujemo Martinu, molim te. Tiše, zamalo Ajdar Pašić. Jo, dobro. Neću ništa da pričam. Tiše! Neću mnogo da dužim, ako budem dužila, stvarno ću da se izvrnem ovde. Tiše! Ako budem... ne bih mi se priča. Okay. Martina, alo, gospodo, tišina Martina priča! Što se tiče cara, cara gotivim iskreno, bit ću kratka. Dalilu iskreno ne gotivim. Iskreno mislim da je sama kriva za ovo sve što se desilo. Duže ću pričati kada bude bila prilika za to, sad stvarno... Kad je porodični, naravno, da. Da. U svakom slučaju, što se tiče mog mišljenja, generalno za njihov odnos i slično, tako da, to je to, nju šaljem u izolaciju. Ne voliš je? Ne. Martina šalje, Dalilu sačuvala je cara, jako zanimljivo, setite se ovoga na igri istine, Mićo. I imate ovde mnogo materijala večeras i za porodični sastanak, a mi ćemo sad čuti gospođicu MC-a.